tema ove konferencije, kao što ste dobili u pozivu, su mere unapređenja izbornog procesa koji je pred nama. Ono što mi ispred gradskog odbora možemo da kažemo u svrhu kvalitetnijeg izbornog procesa, dakle, Republička izborna komisija je nakon sprovedene obuke izdala uverenja instruktorima koji će sprovoditi obuke za rad u stalnom sastavu biračkih odbora na predstojećim izborima. To je nešto što je novina u izbornom procesu, jer će inspektori vršiti obuke u februaru mesecu za stalni sastav biračkih odbora po određenom planu i programu. A ono što bi mi ispred gradskog odbora negde hteli da pozdravimo, naravno, ovu meru i da pošaljemo jednu vrstu poruke da niko neće uspeti da uskrati pravo građanima Srbije da se izbori održe i da se oni ostvare i da građani ostvare svoje ustavom zagarantovano pravo. Mislimo da su ove obuke i sve ostale mere koje čini Republička izborna komisija upravo usmerene u tom pravcu, a naravno poštujemo i pravo građana i da ne izađu na izbore i naravno to je njihovo pravo. Ono što ljudi treba da znaju ipak to je da se život nastavlja i posle izbora i da se i posle izbora treba rešavati životne probleme kako građani u Subotici i u autonomnoj pokrajini Vojvodini, tako i u Srbiji u celini. Upravo iz tog razloga mi smo zaista vrlo odgovorno pristupili planu obuka koja je rasporedila Republička izborna komisija i koji je naravno kao javni dokument dostupan na sajtu Republičke izborne komisije. Srpska napredna stranka delegirala je više od 500 kandidata za obuku u biračkim odborima kako bi izborna procedura u celosti zaista bila legitimna i legalno pravno sprovedena. Mnogi pitaju šta zapravo znači ova obuka. Najjednostavnije rečeno, obuka se vrši iz prostog razloga da svi oni koji budu u biračkim odborima na dan izbora, a najverovatnije će to biti 26. aprila 2020. godine, dakle da svi procesi koji se vrše tokom izbornog dana budu određeni maksimalno profesionalno, pravilno, ispravno i vrlo odgovorno. Legitimnost izborne volje građana, dakle, mora biti sprovedena kako bi svi oni koji osvoje narodne mandate u lokalnom, pokrajinskoj i republičkoj skupštini mogli da zastupaju interese građana i da rade na daljim reformama koje su neophodne svima nama kako bi živeli što kvalitetnije. Ove zakonske promene u radu biračkih odbora naravno usaglašene su sa standardima Evropske unije, učesnicima dijaloga između vlasti i opozicije uz posredovanje Evropske unije kao način i meru unapređenja samog dakle izbornog postupka i naravno kao evidencija na osnovu evidencija postignutim rezultatima i pravovaljanom dodeljivanju mandata izbornim kandidatima, tako su negde liste i bile sastavljene, dakle, broj kandidata. Srpska napredna stranka kao odgovorna stranka, iako je dominantno vodeća u gradu, učestvuje naravno u ovim obukama sa istim pravima koje su data svim političkim akterima koji planiraju ili opet ne planiraju da izađu na ove izbore. Dakle, bez obzira na to koliko smo zastupljeni, poenta je da svi imamo jednako pravo na dan izbora. To svakako govori u prilog tome da smo u izbornom procesu zaista da je svima dodeljeno isto pravo da mogu i da kontrolišu izborni proces i to je to zaista jedna od mera koja unapređuje izborni proces i zaista s pravom uvedena kao novina. Ja bih sada, da ne bi dalje dužila, vama predstavila na predlog naravno grada Subotice i gradske izborne komisije. Delegirani su kandidati iz različitih stranaka. Ispred grada Subotice instruktor je Sava Stambolić, a ispred gradske izborne komisije jedan od instruktora je Nevena Vejnović, pa ću ja sada prepustiti reč njima, najpre Savi Stambolić. Ja sam jedan od instruktora koje je predložio grad Subotica. Imamo još jednu koleginicu koja je ispred grada Subotice i ostali članovi četvoro instruktora u Subotici su članovi gradske izborne komisije, dakle iz različitih stranaka. To treba reći, znači da Subotica ima 6 instruktora, a to će vam kasnije detaljnije objasniti zašto naša koleginica. Ono što bih ja htela da vam kažem odmah na početku, da mi sad
ovde razložimo malo zašto se sve ovo radi i šta je smisao toga što Republička izborna komisija sprovodi ovim obukama. Dakle, kada se sprovode izbori, postoje određeni organi koji to vrše. Prvi je, naravno, Republička izborna komisija, zatim pokrajinska i gradska, i ono što često zaboravimo u našem nekom kolokvalnom ophođenju prema svemu tome, je da je birački odbor, oni ljudi koje srećete na biračkom mestu kada izađete da glasate, ti ljudi tamo koji vama deluju da nešto pomažu, da administriraju, nešto obavljaju, oni su zapravo birački odbor i oni su organ koji je tu da kroz utvrđene procedure sprovede glasanje i to je organ koji ima jako ozbiljne odgovornosti da se stara o pravilnosti glasanja, da obezbedi tajnost glasanja, koja je jako važna za jednu smislenu demokratiju, i da na kraju glasanja utvrdi rezultate glasanja na tom biračkom mestu. I Republička izborna komisija je tokom ovih 30 godina višestranačja u Srbiji utvrdila da svi problemi koji se često javljaju u tim izbornim procesima nastaju upravo na nivou biračkog odbora. Jer birački odbor je taj koji utvrđuje te rezultate na svom mikroplanu i onda to šalje centrali, pa se utvrđuje ovi globalni rezultati. I shvatilo se da je potrebno da se upravo na najnižem nivou uradi sve što je moguće da svi oni ljudi koji su takozvano, kako mi kažemo kolokvijalno, čuvari kutija, unaprede sve svoje veštine, svoje znanja, i da maksimalno, profesionalno i na najnižem nivou obave taj strogo formalan proces izbornih radnji u toku izbornog dana. Oni su ni malo naivni. Dakle, to nisu čuvari kutija, to su članovi biračkog odbora i imamo članovi biračkog odbora u stalnom sastavu, dakle, koji se odmah imenuju pre samog raspisivanja kad se naprave prvi birački odbori, kad se raspišu izbori, oni se imenuju proporcionalno strankama koje su zastupljene u Skupštini. I takvih u Srbiji na prošlim izborima je bilo 50.000 ljudi koji su bili u tom stalnom sastavu, dok je prošireni sastav koji se sastoji od predstavnika podnosilaca svih izbornih lista, znači oni koji nisu zastupljeni u parlamentu, njih je bilo oko 200.000. Tako da je to jedan jako veliki broj ljudi i do sada se ta obuka negde provodila, kako da kažemo, kako od grada do grada sporadično, a sada je Republička izborna komisija odlučila da na jedan centralizovan način uzme sve ono što je do sada bilo praksa. I sve ono što je do sada iskustvo izbornog procesa i kako izgleda izborni dan i da to stavi u jedan formalan ovaj dokument koji je priručnik za obuku, gde mi sa našim delegatima koji su nam delegirani u stalni sastav biračkog odbora prođemo na obuci kompletan izborni dan od njegovog početka do njegovog kraja i sve one radnje koje mogu da budu sa naglaskom na ono što može da bude problem posebno obradimo. I ti ljudi, dakle, onda postaju, i to ne samo znači predsednici odbora ili zamenici predsednika, nego svi članovi od ovog stalnog sastava postaju osposobljeni i za najnezgodnije situacije, a i posebno se uvek stavlja akcenat ovde kada govorimo u obuci na prava lica sa invaliditetom, na prava posmatrača koji su delegirani ili od udruženja ili međunarodnih posmatrača. Znači, tu postoji mnogo stvari na koje ti ljudi moraju da se koncentrišu i šta moraju da vode računa, a za to ih mi sve pripremamo zajedničkim snagama. Treba reći da one snage koje su van parlamentarne i tih 300.000 članova proširenog sastava, za to trenutno Republička izborna komisija razmatra modalitet njihove obuke. Oni će verovatno biti obučeni od strane udruženja koje se bavi izbornim procesom, koje će po istom ovoj proceduri koju je RIK utvrdio za stalni sastav obučiti zajedno sa svojim instruktorima i ove ljude do samih izbora, ima dovoljno vremena da se to sve učini. Ono što mi ovde u Subotici radimo, znači obuka stalnog sastava za područje Subotice, već će nam o tome reći moja koleginica. Dakle, ono što je još važno da kažem, da je to znači jedno formalizovanje nečega, mi smo prošli našu obuku za instruktore u decembru mesecu i to je bilo zaista na najvišem nivou, sami direktno članovi izborne komisije iz Beograda su u Beogradu obavili jednu zaista ozbiljnu iscrpnu obuku za preko 500, odnosno tačno 500 ovih instruktora, svi naši instruktori ovde u Subotici su diplomirani pravnici i gledalo se znači, da to bude jedna zaista stručna i jedan ozbiljan pristup osposobljavanju tih ljudi. I kada smo to prošli, mi smo u toku meseca januara ovde pripremili materijal, odnosno sačekali smo da vidimo koje će od parlamentarnih stranaka za Suboticu i koje ljude će da nam delegiraju. Kada smo to formirali, te liste, napravili smo plan kako ćemo mi to da uradimo ovde u Subotici i ja bih tu prepustio reč mojoj koleginici da nam ona dodatno kaže nešto više o tom.
Kao član gradske izborne komisije i deo kompletnog ovog izbornog procesa, moram da kažem da je svakako primarni cilj ovih samih obuka unapređenje izbornog procesa. Međutim, ono što smo videli jeste da, nažalost, u samom sastavu biračkog odbora dolazi do čestih grešaka i upravo je zbog toga ova obuka napravljena ovako kako jeste. Obuka je u odnosu na to kako se održavala ranijih godina mnogo kompleksnija i pored toga što sadrži teorijski deo, sadrži i takozvani praktični deo. I upravo taj praktični deo, moram da kažem, predstavlja najvažniji deo te obuke zato što u tom praktičnom delu obuke ljudi su pravili najveće greške, što je dovodilo do grešaka u samom utvrđivanju rezultata izbora, ne samo na nivou grada, već kasnije i na nivou Republike. Ovo je jedna vežbanka koju naši kandidati imaju u ovom sastavu obuke i važno je da se sa njima prolazi kroz sam logičko-računski formular za utvrđivanje rezultata i da se sa njima prolazi apsolutno kompletno popunjavanje zapisnika o radu biračkog odbora u kom je zapravo postalo najveći broj grešaka i sa čime gradska izborna komisija imala najvećih problema kada se radilo o primopredaji izbornog materijala. Grad Subotica ima 103 biračka mesta po poslednjim rezultatima i mi kao grad smo dobili najveći broj instruktora, odnosno 6 instruktora, od kojih 4 instruktora iz Gradske izborne komisije i 2 instruktora iz Gradske uprave grada Subotice. Ono što je važno, pošto mi živimo u multietničkoj sredini, jeste da naši instruktori, odnosno 2 instruktora, govore mađarski jezik, odnosno to je njihov maternji jezik i oni mogu, ukoliko neko ne razume određeni deo obuke, da pomognu i da na maternjem jeziku objasne, pošto je radni jezik obuke srpski. U Subotici su obuke već započete 3. februara i sprovode se na dnevnom nivou, 90 kandidata prolazi obuku. Obuke se održavaju svakog ponedeljka, svake srede i svakog četvrtka u prostorijama nove opštine i trudimo se da mi kao instruktori omogućimo svakome da sasluša obuku od početka do kraja i da ukoliko neko ne može da dođe omogućimo dodatne termine kada bi svi mogli da prođu obuku i svi imali priliku da rade u stalnom sastavu biračkog odbora. Grad Subotica je delegirao, odnosno Srpska napredna stranka i gradski odbor je delegirao 500 kandidata i nadamo se da će i pored 500 kandidata i ostalih 500 kandidata iz drugih političkih stranaka uredno doći na obuku za stalni sastav biračkog odbora, jer je obuka izuzetno važna i smatram da je ova obuka konačno koncipirana na pravi način, pored ovog priručnika koji je kolega pokazao i pored ovih vežbi, da se izborni dan prolazi od samog početka do njegovog samog kraja i predaje izbornog materijala nakon zatvaranja biračkog mesta. I mislim da je to izuzetno važno i da će to značajno doprineti poboljšanju izbornog procesa, ne samo na nivou grada Subotice, već na nivou cele Republike. Važno da se organizuju ovakve konferencije za medije, da bi svi shvatili važnost ovih obuka, jer koliko je nama poznato, neće moći da budu članovi biračkih odbora ljudi koji ne prođu ovu obuku, znači svi oni koji imaju tu želju, ko želi da učestvuju u radu tih biračkih odbora i pošto se sad rad biračkog odbora uzbiljava i na ozbiljni način tretira, jako je važno znači, da svi prođu obuku i da svi oni koji su delegirani od svojih predlagača zaista i dođu na samu obuku. Ona traje 4 sata u poslepodnevnim časovima od 16 časova do 8 uveče, nakon čega se polaže jedan informativni test koji sadrži 20 pitanja, koja služe ne da bi tu sad, na primjer, kandidat eventualno pao ili bio onemogućen da posle učestvuje u radu, nego je test informativnog karaktera i njegov je cilj da Republička izborna komisija stekne jedan utisak za sve ove ljude na nivou cele Srbije, gde dolazi do najviše problema. Znači, gde osoba posle 4 sata jednog intenzivnog usvajanja određenih znanja ili ponavljanja onoga što već zna, gde je ipak se desilo da mu nešto nije bilo jasno ili da je došlo do određene greške. I onda će oni samim tim za sve buduće izborne procese moći na najbolji mogući način da otklone i da ta uska grla koja su se formirala budu sanirana, a tome naravno pomaže i taj test koji, kažem, ne može da se padne, ali je važno da se, znači, svi ti podaci i te testove smo dužni nakon obavljene obuke ćemo sprovoditi ozbiljno izveštavanje ka nivou Republičke izborne komisije, da svaki grad u Srbiji obavesti kako je obuka prošla kod njega, koliko je ljudi prošlo te obuke i kakvi su rezultati ovih testiranja. Hvala, Savo.
Ne, jedno pitanje samo da pojasnimo. Znači, 90 ljudi sada ide na obuku, a očekujete još 1000? 90 ljudi dnevno, ponedeljkom, sredom i četvrtkom. Znači, 3 dana u nedelji, simultano 3 grupe po 30 ljudi, znači 90 ljudi dnevno, prolazi obuku dnevno, ponedeljkom, sredom i četvrtkom. I to je ceo februar. Znači, tih 1000 ljudi će biti obučeno tokom meseca februara, tako što su podeljeni u grupe Republička izborna komisija, da bi rad sa ovim ljudima bio kvalitetan. Namerno je stavljeno da grupa ne može biti veća od 30 polaznika. I onda mi imamo 3 grupe dnevno, to znači 90 ljudi, koje su razdvojene, koje su 3 odvojene prostorije, jer se sa manjim brojem ljudi može kvalitetnije raditi. Znači, Republička izborna komisija je htjela da izbegne to što se nekad u ranijem periodu, ako se ostavi na volju, svaka lokalna samouprava je mogla to da organizuje kako njoj odgovara, da se to radi dosta improvizovano i da se veliki broj ljudi u jednom danu obuči, a da se ne pređe preko svih bitnih stavki. A sada se to ovim strogom pravilima Republičke izborne komisije donela odluku koja se strogo mora poštovati i koju mi kao instruktori zvanični moramo da poštujemo i ne smemo da imamo grupe veće od 30 ljudi, tako da je to za nas jedan veliki izazov, jedan ozbiljan rad. Mi u poslijepodnevnim časovima posle svog radnog vremena ostajemo, znači ponedeljkom, sredom i četvrtkom, i obučavamo simultano 90 ljudi u 3 različite grupe i tako ceo mesec februar, kada bi onda trebalo da bude okončena obuka za stalni sastav što se subota se tiče, a onda ćemo posle vidjeti šta će biti sa trošenjem. Znači, to oko 1000 ljudi će do februara proći? U toku februara, da. Od 180 je već prošlo, kakvi su prvi utiski? Pa evo, ne znam, ćeš ti kod nema da kažeš malo prve utiske, ja mislim, moji su dobri, ali malo nek nam koleginice kaže detaljno. Prvi utisci sa obuka mogu da kažem da su dobri, zato što imali smo povratnu informaciju, odnosno pitali smo sve ljude koji su prošli obuku šta oni o tome misle. Rekli su da je obuka osmišljena odlično i da su poseban značaj pridali upravo ovim vežbama zato što se sa njima nije prolazilo kroz sam taj postupak popunjavanja zapisnika. U biračkim odborima rade ljudi i koji su u penziji, koji su malo stariji, koji nisu imali prilike da rade ranije. Rade ljudi koji su prošli po 20 izbornih procesa, ali to je upravo onaj problem. Neko ko je prošao, pa dobro, ja sve to znam, nemam problema. Sa druge strane, neko ko nikada nije video, pa ja to ne znam, šta ću sada. Znači, ljudi su uglavnom zadovoljni time kako je osmišljena, odnosno kako je Republička izborna komisija ovo osmislila, zato što je priručnik vrlo slikovit, vrlo je jasno objašnjeno svaki detalj od samog otvaranja biračkog mesta do samog zatvaranja biračkog mesta i smatram da će konačno ovim priručnikom i ovim vežbama i samom ovom obukom koja je zaista obimna i sadržajna malo da se unapredi sam izborni proces, ali svakako da će se značajno smanjiti greške u samom popunjavanju zapisnika i utvrđivanju rezultata na biračkim mestima na dan izbora. Hvala kolegama, kolegi i koleginici. Nadam se da ste zaista vrlo detaljno bili upoznati sa onim što je, sa merom koju je Republička izborna komisija uvela kao novinu. Ja mogu samo ispred gradskog odbora Srpske napredne stranke u Subotici da kažem da smo zaista svesni i hoćemo da izbori budu krajnje regularni u skladu sa pozitivnim i pravnim propisima koji se odnose na izbore, kako bi u buduće budući nosioci vlasti naravno imali apsolutni legitimitet za vršenje vlasti na svim nivoima.